Kaži mi, kad ti tata rekao za ideju da budeš u spotu, kako si rekao? Bio sam srećen što ću moći njega da glumim. A si malo imao tremu, ipak trebaš ozbiljan zadatak tatu da glumiš. Pa i ne baš. Ne baš. A kako ti je iskustvo baš sa samog snimanja? Pa... Ali dugo trajalo? Nije. Mislim, snimali smo nekoliko dana na različitim mestima, ali nije dugo. Šta ti je bilo najzabavnije? Pa, kada smo snimali. A kaži mi, kako ti se čini pesma? Recimo, taj zvuk, a? Jel tebi prije? Da. Ti se dopada? Da, i ja jako volim da slušam kada tata nešto peva. A volim kada čujem ovako lepe priče da u ovom periodu pandemije koronavirusom izrode se, ali tako, i neki lepi novi projekt. Eto, ti si posle 10 godina probudio se, što se kaže, jel? Da, već i krenulo i ranije da napravili smo prvo neku pesmu Ostani kod kuće, baš Marija i ja. Onda sa... Korona te inspirisala. Tako je, da. Onda smo čak napravili jednu pesmu podrške za naše lekare i medicinske radnike sa Larom Malenić i tu je i ovaj bubnjevac svirao Sebastian Kerekeš, tako da baš je onako bilo lepih nekih saradnji i projekata. Mislim da nismo rekli njenog trenutka da se ceo taj album njegov zove baš nakon 10 godina. Mi smo pričali kao da to je bilo nakon 10 godina, u stvari ceo projekat se zove nakon 10 godina. Ko voli da neku muziku sluša preko streama, može i preko Spotify, i preko Deezera, i preko Pandore, i preko iTunesa, znači kako god vole da slušaju. Također, Marko poručuje, ako bilo ko želi da ima to na svom hard disku ili na svom USB-u, može da mu se obrati mailom preko njegovog kanala na YouTube-u CitizenX, tamo da napiše poruku. On će dragi volje poslati nekom i ceo projekat ako želi da ima, odnosno pesme, ako neko voli da ima u telefonu na kartici pa da sluša u kolima ili već kako slušaju.